sav taj džez u okviru dana Živana Saramandića, u okviru 51. smotre umetnosti i mermeri zvuci, naravno Beogradska džez akademija i Miodraga Đino Maljoković, basista, dakle i ansambl, i trio, i solisti, šta očekuju aranđelovači večeras? Kao prvo, mnogo mi je drago da je večerašnji koncert posvećen našem velikom, velikom operskom umetniku, gospodinu Živanu Saramandiću, vašem sugrađaninu. Verujte, tog čoveka sam znao pre mnogo, mnogo godina i studentskih dana, kada smo svi počinjali. On je pevao ta čuvenu Sarabandu, jednu divnu, divnu ariju, i tad se već videlo da će to da bude jedan veoma, veoma veliki vrhunski umetnik. Tako da kažem, posvetiti ovaj koncert jednom tako velikom umetniku je čast za sve nas. Gde ste nastupali? Da li ste nastupali u inostranstvu? Imali nekih nagrada? Da, vi ste bubnjar? Da, ima, ima i nagrada i tako dalje. Šta da vam kažem, Montreux Jazz Festival u Švajcarskoj je jedan od najvećih na svetu, gde sam ja dobio specijalnu nagradu i za mene možda nešto najlepše u životu. Ja sam i dan danas endorsman ili, tako reći, predstavnik jedne od najvećih svetskih kompanija za muzičke instrumente, to je Avedi Zildjian, gde su najveći svetski bubnjari tu, i zamislite sad i mene tu među njima, i to je stvarno jedno divno, divno osjećanje i zadovoljstvo da jedna mala Srbija bude u rangu svih tih velikih muzičara i tako dalje. Pitam je džez, šta aranđelovčani mogu da čuju večera? Večera će da čuju, vrlo interesantno. Mi imam, kažem, doveo sam specijalno mlade kolege koji su tek, što kaže, u razvoju, ali toliko talenta, toliko muzike izvire iz njih, da je to prosto uživanje slušati ih, tako da, eto, za publiku iz aranđelovca nadam se da će im se svideti njihov taj nastup, normalno malo etno džeza sa grupom Jelek, i na kraju ovo malo, kako da kažem, izmešano i Đorđa Geršvina, i malo Rapsodije u plavom, i malo Odiseje 2000, ali da ne pričam sve. Etno grupa Jelek nastupa takođe večeras ovde u Dvorani Park, oni neguju tradicionalnu muziku, a Nevena Bracanović, sa kojom smo razgovarali, nastupila je sa svojim drugaricama ovde u okviru takmičenja mladih pevačkih grupa 2011. u Bukovičkoj banji, kada su osvojile prvo mesto, a naredne 2012. godine osvojile su i specijalnu nagradu. Etno pevačka grupa Jelek je nastala 2001. godine. Od tada razne devojke su dolazile i odlazile, međutim ovo je, da kažemo, neka suština sama grupe. Nastupali smo po Srbiji i u inostranstvu, po Evropi i u regionu, bavimo se autentičnim, tradicionalnim srpskim pesmama, ne samo srpskim, balkanskim, ali s vremena na vreme, da kažem, imamo male izlete, proširimo se, pa volimo i da pevamo i sa jazz grupama kao što je Beogradski jazz trio. Koje su pesme najdraže? Što se mene lično tiče, ja najviše volim kosovske pesme i iz regiona Makedonije, a mislim da moje prijateljice više vole Šumadiju i Bosnu. Nas podučava naša profesorka Ana Jovanović. Ona je u suštini i osnovala etnopevačku grupu Jelek zajedno sa svojim prijateljicama i koleginicama, pa smo mi, da kažemo, nastavile i nasledile u suštini njenu grupu.